Filipa. Joka je prvo na žurku, majko moja. Moda, brate, dešava se kad ja, da i ja... Dobre, dešava se kad ja prnem baš da je... Da me tako zasmrdi da je to strašno. To je smrt. Ja ne znam, brate, meni to odmah. Tako me baš briga što tebi odmah. Tako si mi bitan faktor da je tebi bitan. Pa šta te on, pa šta je? Da je odvratno. Pa dobro. Normalno pričamo opušteno. Ja sam s svim devojkama kojim sam bio nikad nijedan nije prdnula ispred mene tamo ni prdnula. Nijedan. To je moje vreme. Nijedan. Zato je to meni nijedan. Pa, ne nemaš uvijek da istražiš. Ja sam uvijek to pogledam. Ispred mene nikad nijedan devojka nije prdnula. Ni komentari su na to. Meni nije, ali ja sam. Ja jesam, meni nije. Nisam bez Andrijem. Sad je početak naznaka. Pa da, bre, na početku ne. Na početku se suzdržavam. Na početku se suzdržavam. Sprdiš se. Nije ništa loše, nego da. Sprdiš se u kameru. Na početku se suzdržavam, posle prdim kod majke. Na početku se suzdržavam, posle prdim kod majke. Kaže, na početku se suzdržavam, posle prdim kod majke. Ja oče prdim. Glupi su ti komentari, Bane. Svi smo mi glupi, samo Stifa. Sve što mi kažemo je glupo. To je glup komentar, nisam rekao si ti glup, nego ti je glup komentar. Možeš malo da naučiš razliku. Zapravo pričala je sa mnom o tome. Pričala je sa mnom o tome, tako da čuti, molim te. I ne u njenom, nego... Ne bih pričala, rekla da je glupo da prati ispod stola. Pričala, ona... Normalno da neće, reko početak i posle će, ne brini se. Pa sasvim normalno. Taj kaže, kako on slatko prdi, došli mi do pojedina u kozu. Druže, on kad prdne. Filip je mala beba. Ali, Filip je mala beba. Ali to je normalno na početku veze da se suzdržavaš. Sve posle, kako želiš, ne možeš svaki put trčati u WC. Pogotovo kad živiš sa nekim, ne. Kad si u vezi je okej, ali kad živiš sa nekim, brate... Nikola, dođu da spuvaš i o ovom pričom prvi ljubu. Ovaj... To mi je taktika da me ostavim. Uve ponovno ove pasu. Ali je hlada pasu. Da, da. Uspeš da tako. Ne, normalno da ja ne prdim na početku veze. Te kad počnemo da živimo zajedno. Ne, gotiv nam još toliko iskra, ali tako si mi dekutantna. Joj, znaš kako neka zapeče koliko ovoj. Šta se ložite, jo, majko moje. Daj malo posjetiti. Komentari su slušiti. Čuti, Nikola, molim te. To je moja posteta, koliko je važno. Ćemo i davati. Ćemo i davati. Dajte par celebrne. Neću, brate, ja da uzem celo posteti. Hoću ja da